Naš današnji sagovornik je Ljupčo Cvetkovski, trener u atletskom klubu Dinamo, koji će nam evo reći kakva je bila za vas ova 2015. godina kada se osvrnete. Deluje da je jedna od boljih u posljednjih nekoliko godina. Pa možemo da kažemo da je ovo jedna od najuspešnijih godina u istoriji našeg kluba. Šta da kažem, da krenemo od nekih rezultata. Prvo i najvažnije, odbranili smo titulu ekipnog prvaka države u krosu, koja je prošle godine prvi put osvojena u istoriji našeg kluba i kažem, to je jedan ogroman uspeh cijelog kluba. Dalje, ja bih krenuo od najvećih takmičenja. Imali smo učesnike na dva najveća juniorska takmičenja ove godine, na prvenstvu Evrope za juniore gde je učestvovao Zorana Barektarević i na svetskom prvenstvu za mlađe juniore u Kolumbiji gde je učestvovala Tamara Polić. Pored toga osvojili smo negde otprilike oko 50-ak medalja na republičkom prvenstvu države u svim kategorijama, kao i na kupovima Srbije za sve uzrasne kategorije. Mislim da je to jedan ogroman uspeh. Znamo i svi mi znamo kakve su finansijske situacije svi klubovi, ne samo u Pančevu, nego u cijeloj Srbiji. Znači, nekako smo se izborili, zatvorili smo tu finansijsku konstrukciju, uspeli smo da nastupimo svim tim takmičenjima i stvarno moramo da budemo prezadovoljni našim rezultatima. Spomenuli ste te talente koji su nikli, da tako kažem, i Tamara Polić i Zorana Barektarević. Koliko ste vi kao trener ove godine napredovali na ličnom i trenerskom planu? Pa, što mogu da kažem, ako naši atletičari, a definitivno jesu i na nivou cijelog kluba atletičari postigli mnogo ličnih rezultata, svojih rekorda, moram da budem jako zadovoljni. Stvarno, evo, ja kao trener moram da budem prezadovoljan, stvarno sa nekoliko vrhunskih rezultata. Ajde, kažem, počevši od Zorane Barektarević koji je istrčala ispod 12 sekundi, to je treći rezultat u istoriji juniorske atletike. Čak je to na nivou cijele bivše Jugoslavije jedan fenomenalan rezultat, možda među prvih 5-6 rezultata u juniorskoj konkurenciji. Ja stvarno kao trener moram da budem prezadovoljan. Dalje, i samim tim što sam ja kao trener imao učesnike na oba ta najveća juniorska i mlađa juniorska evropska i svetska takmičenja ove godine, ja stvarno moram kao trener da budem zadovoljan. Neizbežno pitanje je kakvi su uslovi za rad u Pančevu i uopšte za razvoj atletike? Pa, kada je lepo vreme, evo još uvek, sad smo negde u sredine decembra meseca, imamo malo sreće, nije pao sneg, još uvek možemo da treniramo ovde na stazi, na sportskom centru, možemo da koristimo tu stazu. Ono što je nama najpotrebnije, a to nemamo, to su neki dvoranski uslovi. A najavljuju uskoro mnogo hladnije vreme i pašće sneg sigurno u neko skorije vreme, onda smo stvarno u velikom problemu. Jedino što možemo da koristimo bez ikakvog problema, to je ova teretana na sportskom centru Mladost i tu imamo stvarno jako dobre uslove i, kažem, saradnja sa ljudima koji tu rade i sa upravom je odlična, ja bi to i pohvalio, ali tereni napolje za rad su nam stvarno minimalni. Govorimo konkretno o sprintu, o tehničkim disciplinama. Znači, gotovo da nikakve uslove nemamo i, kažem, snalazimo se, treniramo malo po betonu, nekad očistimo stazu pa možemo da radimo, ali ni približno ne možemo da radimo onakve treninge koje bi po planu i programu trebali da radimo, ali se nekako snalazimo. Obećan nam je novi stadion sledeće godine. Bili su i predstavnici grada Pančeva i Atletskog saveza Srbije na potpisivanju tog ugovora i mislim da je tu priča oko toga, kažem, završena. Sad očekujemo samo da se početkom sledeće godine započnu ti radovi i mislim da će to uveliko omasoviti i naš klub, atletski sport uopšteno u gradu Pančevo, da ćemo i rezultate podići na mnogo viši nivo. Mada i ovako su nam rezultati stvarno za poštovanje. Da li se zna možda kada je datum završetka tih radova i početka rada?
Pa ako se ispoštuju svi ugovori koji su dogovoreni, mislim da će početkom proleća tamo da počnu radovi. Sad ja nisam siguran kako će to uklopiti pošto se tamo odigravaju fudbalske utakmice, da li ćemo uspeti baš mi, kažem, iz atletskog sporta da dobijemo taj stadion do kraja godine, ali obećanje je da će se stadion završiti do kraja 2016. godine. Uvijek je problem bio sa fudbalerima na gradskom stadionu oko termina i treniranja, zar ne? Pa dobro, znate kako, mislim uvijek se svi mi ljutimo, želi bi da to bude više u našu korist. Oni najvjerojatnije smatraju da bi morali da imaju mnogo veće pravo od nas ili tako dalje, ali ja stvarno ne mogu toliko loše da govorim o fudbalskom klubu. Imali smo onako do sada korektnu saradnju i mislim da će ta saradnja biti i kad se napravi taj stadion još bolja. Oko termina ćemo najvjerojatnije morati nekako da se dogovoramo, da nađemo neki zajednički jezik. Ali ja stvarno moram da pohvalim da je saradnja sa fudbalskim klubom koji nam je, ajde kažemo, dosta toga izašao u susret i ovim prilikom bi se zahvalio upravi fudbalskog kluba Dinamo. Mislim da će ta saradnja biti još bolja. Normalno, oko termina ćemo morati da se dogovaramo i, kažem, uvijek je dogovor najbolje rešenje. Hvala vam na ovom razgovoru. Evo za kraj jedno onako lepše pitanje. Idu novogodišnji i božićni praznici koji vam eto unapred čestitamo. Kako ćete ih provesti i gde ćete dočekati, kako ćete dočekati Novu godinu? Pa ovako, mi se sad spremamo, idemo na pripreme, sada dolazimo tačno pred Novu godinu i za Novu godinu će normalno najvredniji atletičari dobiti nagradu, znači neće biti 2 dana jakih treninga, bit će u nekom lakšem trenažnom procesu. Ja ću s porodicom najvjerojatnije, neku kućnu varijantu proslaviti, a oni će najvjerojatnije negde sa društvom i odmah posle Nove godine se očekuju nove obaveze, putujemo najvjerojatnije na more na pripreme, tamo ćemo biti jedno 15 dana i tako da su naši praznici u mnogome skraćeni. Sa nama je i najuspešnija atletičarka u Pančevu u 2015. godini, Zorana Barektarević. Pa evo Zorana, možemo li reći da je ova godina bila najuspešnija u tvojoj dosadašnjoj karijeri? Pa može se tako reći, zaista sam prezadovoljna ovogodišnjom sezonom, s obzirom na povredu i nisam očekivala baš ovakve rezultate, ali sam jako zadovoljna. Hajde da podsjetimo na neke tvoje najbolje rezultate ove godine. Ove godine sam učestvovala na Evropskom prvenstvu za starije juniore, na 100 i 200 metara sam bila prvak države i ove godine sam istrašla jako dobar rezultat na 100 metara 11.91 i to su onako ove godine nešto najuspešnijih rezultata. Postoji li neki utisak ili nešto iz ove godine koje bi posebno izdvojila, koji ti je posebno drago? Pa najdrža mi je upravo ta trka kada sam ispunila normu za Evropsko prvenstvo na državnom prvenstvu 11.91, u Vojnoj akademiji sam trčala i to mi je onako najveći utisak ostavilo od ove godine. Imala sam povredu, sad je skoro ona sanirana, spremamo se za sledeću sezonu i eto. Moram da te pitam, je li imaš neke snove koje sada trenutno sanjaš i da li si neke od onih koje si kao mala sanjala već ispunila? Pa trenutno mi je cilj za sledeću godinu da ispunim normu za Evropsko prvenstvo i za mediteranske igre. Pokušat ćemo u štafeti ako budemo mogli da odemo čak i na olimpijske igre. I mislim da je san zapravo svakog sportista otići na olimpijske igre, ali možda neki malo realniji cilj jeste uzeti medalju na Evropskom prvenstvu. Olimpijske igre jeste san svakog sportiste. Da li je to dostižno u ovom trenutku ili ne? I koliko ti fali do toga? Pa za moje discipline za 100 i 200 metara fali mi onako dosta, ali ne mogu da kažem da to nije nedostižno. Radit ćemo jako, pa vidjet ćemo kako će biti. Već duže vreme radiš sa trenerom Ljupčetom Cvetkovskim. Kakav je rad sa njim? Pa kao između svakog sportista i trenera postoji nekoliko nesuglasica, ali mislim da jako lepo sarađujemo i već 10 godina treniram kod njega i dok imam rezultate i dok se lepo slažemo, ne planiram da odem odavde. Ne planiraš, dakle, a kakve su to nesuglasice? Pa normalno oko kilaže uglavnom ili što kasnim na treninge, ali to je to ništa onako sad nešto veliko i posebno. Da. Dobro, profesionalac i on želi najbolje da izvuče od tebe. Ti studiraš, ali tako, na Fakultetu organizacionih nauka? Ove godine nisam upisala. Aha, ipak nisi upisala? Nisam ništa upisala. Ove godine ćemo praviti pauzu, posvetiti se maksimalno atletici, a sledeće godine ćemo opet da se vratimo studijama.
zajedno sa olimpijskim igrama. Vidjet ćemo. Dobro, evo, kaži nam kako ćeš ti provesti Novu godinu? Pa mi sad idemo na pripreme u nedelju od 20. do 30. pa još nisam baš nešto organizovala mnogo Novu godinu, šta će biti to s obzirom da imam samo jedan dan kad se vratim, pa vidjet ću još uvek. Čuli smo da si dobila 2 dana lakših treninga od trenera. Od tih lakših treninga do njegovo lakše uvek teže. Dobro, Zorana, hvala ti puno i puno sreće u sljedećoj godini.